A ovo mi dozvolite, samo malo legne, me to ovdje, neće spavati. Pa lezi kad si umorno, lezimo. Ne. Ali nema diranja sam. Molim vas, lijepo nema diranja. Nemoj, draga, nemoj. Spusti brek, hvala da se sad podijem. Neću biti naporan. Pa, a kako ne shvatate da smo se već dogovorili? Znaš ti da je meni ljepše nekako? Noto, kare, čolo, gvardare. Malo ćemo prijeći, taj nije biti. To znači, ne diraj samo glojeve. Neću dirati rukava ništa. Molim vas, neću tu vrstu cirkus. Nemojte da sad ja idem kod mac. E, nemoj takav biti. Ja neću prilaz, neću te dirati rukama, neću napola. Ali meni ne prije kad vi ležite tu, sedite ako ćete na ivicu tamo, ako ćete s njima ležiti. Pa nećemo svađati, fina ćemo pričati, dajmo pričati, fina, nemoj. Ali u muškosti ležite u mom krevetu i meni nije prijatno. Pa što? Uzmite, sedite tu. Pa, leži li ona djevojka? Ali u svom krevetu leži. A što, kako njima ne smeta? Njih dvije onda leže, pored čovjeka. Pa njih dvije se druže. A ona leži pored svoje djevojka. A što se ja i ti ne bi družila? Jo, gospode Bože. Eto, što se mi ne bi družili? Jesmo fino živi. A što vi meni dosađujete i ležite i spavate? Ne možete da ležite u mom krevetu? Draga, ti ne znaš koji je meni užitak. Ja sam kad sam blizu tebe, ja ovako nešto umišljam. Vidiš ti, on je odmah nabubrio, evo vidiš, odmah u koći se o sebi. Aman! Budala, ko blentav, nemaš mu dokazati. Tim pre, lepo idite kod sebe. Mene savršeno ne zanima vaše muške reakcije, me savršeno ne zanimaju. I šta sad ti želiš da odem, jel? Da. Ajde, kad se tako ne bi se svađao, ajde bježi, ajde. Bježi, ko će to? Ajde ovdje će kod male, šta ima veze, neće dijeliti. Pa neće di? Pa šta ima? Pa što bi se ti sad petljala, ajde? Pa da zna da ste u krevetu. Nije fer nekome na spavanju da dođete. Ajde sad neka dok vi spavate da vam dođe u krevet. Ajde ti meni, majke, ti reci šta te briga za tim. Molim? Ajmo sad fino pričat, što tebe sad briga za tim? Što me briga šta? Pa ja ću pa malo pomalo opet sa ovom malom spavati, ali ja sam se jučer zakleo sa svim svačim da neću dijete dirati. Ali hoću s djetetom spavati, šta ima veze, ali neću. Ako dokažete da sam ništa imao sa njima. Ako dokažemo, ništa vas ne razumem. Što bi ti dijete od mene odvraćala, ovo dijete? Pa zato što je dijete, baš zato što je dijete. A što bi se ti petljala? Pa nije ljudski, ako ćemo iskreno.